Stvarno, Spike, zar ne znaš da ne treba da se prikradaš po onima? O, izvini, ali zar ti to upravo ne radiš? Ne, ja obavljam naučno istraživanje. Posmatram Pinkie Pie. Naučno ime Pinkius caecus u svom prirodnom staništu. Pinkius šta? Ikus? Nešto mi je sumnjivo kod ovih predviđanja sa grčenjem i želim to da istražim. Zato, pst. Dođi, Pinkius caecus je na potezu. Svrab nosa. Aha, to nema smisla. Vidiš, krije se kao da će nešto da padne sa neba. Ali rep koji se grči znači da će nešto pasti sa neba, a ne nos koji svrbi. Šta to kaže? Možda i konačno da. Spike, gde ideš? Pokušavam da te naučim vrednosti. Šta sad radi? Miriše cvet. Jao, čoveče, pitam se šta to znači. Verovatno cvet dobro miriše. Čekaj malo, uočila sam nešto. Uši trepere, kako igra, koleno se steže. Čekaj, rekla si mi da ta kombinacija znači da se čuvam otvaranje vrata. Ti baš veruješ u to? Zar ne? Evo, da ti pokažem da nemaš čega da se plašiš. Vidiš? Obećavam ti da nemaš čega da se... Došla si da posjetiš moj novi podrum za jabuke. Baš lepo. Jesi li dobro? Tvaj? Evo, da ti pomognem. Dobro. Zapiši ovo. Grčenje repa. Grčenje repa. Grčenje repa! Tiše, Spike. Pinkie ne sme da zna da smo tu. Nešto će da padne! Nešto će da padne! Spašavajte žive glave! Spike, stvarno preteruješ.